to budala. Zašto? Meni ne piše ovde Oblatić šta je meni. Treba da pričam, ja ne pričam. Ja sam naučila. Ali mi se ne priča, veruj mi. Ili mi se priča s jednom osobom, dve i to je to. Slažem se, ovo je sad malo teži, jer je februar i marac su uvek bili naš ono. Ja sam nekako smatrala da... I veruj mi da možda neke stvari... još nisu ni izašle lupa s klipovima i to, možda će opet da pokrenu neku tvoju temu. Tipa s Tomovićem, to da znaš. Mislim. Da. To se nikad ne zna, razumeš ono? Mogu da puste malo da olade, pa onda opet, razumeš, ko zna što oni imaju sve... Mislim, vidiš šta se dešava u kući i da se ne zna. Da. Vidim, ali generalno meni januar prošao bez nekog ogromnog stresa sa pitanjima klipovima, jer sam ja od septembra, ali bukvalno, znači prva nedelja klipova do poslednje decembra bila na meti toliko da evo za večer imam tri klipa, a sutra kad bude petak preko dana još dva, tri. Samo mene. Ali ljudi su tada, pošto sam se ja povukla, nisam pričala, oni su na osnovu toga što vide tih par sekundi i na osnovu negativnih pitanja. Kao za konstantu nega, nema da ja objasnim, nego kako te nije sramota, da li je moguće. Pitanje počinje time da se ja pravdam, da ja moram kad ustanem da krenem da objašnjavam. I onda me na pola sa sekom, šta se pravda, kako ni. Onda isto savjet kad je bilo ovdje za hotel, mi je rekli kao idi šta te briga. Idi šta te briga. I ovako nema ništa, šta ti spavaj tu, on se tamo, ja odem. To je bilo znači ponedeljak, sreda, kreće pitanje u vezi s toga, kako mi nije sramota, što sam otišla, imam dečka u mene. I onda ti ljudi koji su mi rekli... A hej, opet si ti krivo. Ti ljudi koji su mi rekli idi, su ustali da mi govore kako mi nije sramota. Pa normalno jebote. Mogu i da ti ih nabrojim sad, ko ti je rekli idi. Mislim, to je normalno jebote. Ti nisi, eto tu, ne znam, tu si samo krivo. Ali ja uopšte, gledaj, moj mozak nije registrovao da je to muškarac koji, gledaj, nije registrovao da je to muškarac koji, kome se ja sviđam, niti koji bi meni mogao svidi. Kao kad sam bilo s Mićom. Tako mi je bilo. Jer ti mene zajebavaš. Pa nemoj te porediš Miću i Vladimira. Moj osjećaj je isti. Da, moj osjećaj je isti. Razumeš, znači neposlednji postupak... Čekaj, a tek je počelo, posle toga je počelo to sve? Ili pre toga su bile neka nagađanja ili neke teme? Pre nego što ste otišli u hotel? Bilo je. Pisma. Hm? Pisma. E, kako sam ja pomislila... Jebo. Kako sam ja pomislila... Pismo, pisati pismo. Pisao mi je rečenica. I otišla si s njim u hotel. Rečenica. Pa tu si sama kriva. Jesam kriva, zato što, ali gledaj, ja nisam imala pojma u što sam upala. On je već pre pisma pisao i on zna kako to ide. Ja sam mislila, aha, neću se to meni piše. Čekaj bre, Ivana, ako tebi neko piše pismo. Dobro. To znači da mu se sviđaš. A nije pismo, rečenice su. Je to izašlo, jesi ti to video? Ne, ma nisam pratio to toliko. Ali ti kažem, bez obzira da li su tačke. Gledaj, rečenica, znači na papiru rečenica koja glasi želim da ti budem omiljena osoba u kući, smajli koji je tužen. I? I ja sad to gledam i ne uzmem, ostavim, pošto je to u garderoberu, ostavim. I onda još dva, tri je pisao nešto, isto u vezi toga kao kako... Joj, samo, sad nemam, ispraću da lažem, ne mogu da se setim, gluposti, rečenice. I bilo je jedno pitanje da zaokružim, jedno kao, jedna reč, rečenica, da zaokružim da ili ne i ostavim ih emisiju. Ja nisam zaokružila ništa. Ne bih, znači, to bilo je tri... I onda, ja vidjela da on to krije, slušaj. Onda sam to uzela. U slučaju da, on, pošto sam vidjela što radi generalno sa strane, ovde, pošto se ja uopšte ne sećam, niti sam to tako doživljavala, jer sam gledala samo crnu stomenu bolu zagonicu, za tri nisam čula. I ja sam to uzela i bila sam sa znam, ha, sad ću budem pametnija. Ako on krene nešto da mulja, kao da ja, da se on meni sviđa doma, da ja izvodim ta pisma. To sam već slušao prošlo mene. Isto to priču. Identično. Stvarno? Da. Koji su? To moja bivša devika, na primjer. Nije to isto pričao. Pa je li bila sam?
Pa ne s njim, nego sa Janjušem. Ali nebitno, eto, ti si tu, na primjer, vidjela... Znaš, ja sam... Dovoljno ti je jednu rečenicu da ti napisao, da ti daje, znaš, ono, sumnju da želi nešto s tobom, je tako? I ti si, i posle toga, otišla u hotel s njim. Znači, sama si kriva za neke stvari. Da, pa kriva moraš sam... Moraš da, mislim... Ja se ne bunim, ja sam pričala sa dosta ljudi, ja sam, kad je se to prošla, shvatila... Jer stvari, ti si time što si otišla dala povoda. Potezi, da. Kapiram, ali gledaj. Onda iz svega, ja, zaljubim, pošto sam počela pričati, zato mi je tako da ide sam da je. Onda se krenu na to, kako možu da sam možda, neko tako kaže da je zaljubim, a da ti misliš da nije, tako da ja osjećam i vidim kad neko jeste, ja nisam glupa. Meni ne priču da neko meni kaže da zaljubim na mene. Ja, neko ne mora da kaže, neko kaže pa nije. Ja to nisam osjećala, ja to nisam videla, ja to... To ti jeste, vidite. Znači, ne postoji, ti se kako to nije da izraže redom, da ispjevavaju detalji, da, ne znam, neko bi bio vrat za nekog, da mi neko dolazi na ću krevet, dobro, dobro. Ja kad sam zaljubila, ja vidim samo tu osobu. Da bih ja poverovala, da bi, razumiješ, ništa mi nije davalo činjenice koje ja vidim i osjećam da je to tako, meni to bilo, znam da se zajebao, ja uopće nisam shvatala ozbiljno, ali je bilo to sve veći, veći kamen, jer iz nedelje u nedelju se kao protezalo sam, svoj ljudi su dali sebi za pravo da pričaju da je to tako, da sam ja zaljubljena, da se on ne sviđa, a ne ja njemu kao sam rekao. Ja sam jednu puta ne, ja sam jednu puta nikada ne bih zasnila, ja sam jednu puta da stvorite oni kao izolacija. Pošto što se Maja javno snimala u izolaciji, na tu sebi su da kao uradi s nama. Ljudi, ja nisam reč izgovorila s njim, reč jednu. Sam još onda ne znam, ja mu govorim da vas ne na miru. Pošto sam čak i jednu sam da plaćam, da čuti, da me nervira, da ovo, da se skloni, nije vredilo. Jer navikli su vratno da pod pritiskom telim devojke padaju. Ali kod mene to nije slučaj ni napolje, zato bi bio ovde. Kao ovaj taj prostor može, znaš što, ti se dosjećaš, ne, ja to ne radim, meni možda neko se popne na glavu ako mi se ne sviđa odmah, razumeš? Džabe. Ali oni to nisu stali da čuju ni da vide. Tako da, onda sam ja počela, nisam u to, mogli sam mi pričati što hoće, nego je meni znači, u glavi... Znači ti sumnješ da je on bio zaljubljen u tebe? I da smo se svidjeli? Ma ja sam njemu to još na početku rekla, kad smo svi pričali zajedno, sedeli smo svi i sad kao kako, ko, gde živi, šta radi i slično, njemu se stvari, ako mu se išta sviđa, sviđalo moj pogled na život, jedan rečenje je rekao kao svakim devojkom nema zime, u tom smislu, i kao da, ne znam, nešto u fazonu, da nisam njanjava, da nisam neko ko ono, osnovni sam za muškarca pa da je vodi za ruku, nego sam preduzimljiva i volim da se borim i sve to što je... Samostalno. Da. E sad, to su osobine koje mogu da mu se svide, ali ja kao ja to nisam nikad osetila, jer on je druge devojke. Tu i tu, Maju, vrat, krevet, samo nema. I onda ajde čokoladu, ajde pranje veša, koje ja perem veš i cedim, on uđe nešto da priča. Nataša se kupa, ja govorim zatvorite vrata, devojka je mokra, ona se ne čuje uopšte, samo tušira se. Niko ne konstatuje da Nataša u WC-u, govore kako ja zastavim vrata da je bila sama s njim. Bolest, kunim ti se, bolest. Bolest, meni je mozak napravljen, znači kaša mi je napravljena od mozga. Ne zato što on je ovde priča, mene to ne zanima, mene samo zanimalo kako se to vidi, jer Milan kad god dođe, priča je, niko ti ne veruje, bar ti misliš da ti neko veruje. Onda je krenulo da sam ja njega iskoristila za opustanak, neke gluposti sam htjela da izradim iz toga. I tamo sam se sklanjala. Da li sam u jajetu, da li sam na doku, da li sam u vrtu, sama. I moj nervni slom kao to pustanje je bilo slovanje. To je nešto što je najgore izvučeno iz mene. Ja ništa drugo nisam radila. Da, to sam rekla. Ni tad ne pričam. I to je to, ne pričamo, nema teme, nema ničega, znači ne postoji. I onda krenulo, ajde, šta ćemo, gde ćemo, a sad onda je krenuo Anđelo i onda si sad ti ušao i eto. Sad ti. Anđe, prestalo to sa vama? Pre mesec dana jače. Prestalo je, posljednji klip je bio, tipa, 15. oko 15. decembra. Jače mesec dana.
Jer sam ja 22. bila skroz u autu i onda... Onda je 31. bio taj klip od naših i od tad sam top. Ali ona ne daje mi da budu. Meni je uopšte ovo s tobom pogodilo, veruj mi, nego ove devojke što opet se osjećam kao da ne smijem da mrdnem i da prdnem. Ja sam kriva. Ja sam kriva što nisam ko Sandra. Ona mi kaže da smo se ranije upoznali, ja bi ti rekla kako. Zbog dečka. Nije, znači, zato što se meni sve zamera, sve. I pritom to što sam to 2017. bila, mislite kao ja sad miru svetu treba da prezentujem, a ja ga opsovala, nešto sam ga izvređala. Mislim, baš sam ga izvređala, čak je tu bilo obezbiđenje, ali nije zbog mene, ali u vremenu je malo došlo. Sad sam baš poludela. Zato što je problem što ja sve vidim i sve znam, a ne umem da se iščupam jer sam sama, jer nemam podršku da neko razume, da ne moram da mu crtam. Ja to znam kad neko priča nešto namerno ili ja ne stignem da kažem to što hoću, skoči mi ti kaže, već to mi iznervira što je rekao pre mene. I u krug, veruj mi. I od srede i četvrtka imam stres. Ceo januar mi je top bio, nisam imala ništa. I evo sad sam se prvi put raspakala u januaru zbog stola, nisam ovako. Ali nećeš. Pa, gumen. Nije zbog tebe, nego... Ja stavom... Takom odnosu kako mi smo nikad sredili i raspakali. Nego bi i dalje bila top i zajebavala bi se. Ne, večeras me prvo iznerviralo ono kad sam otišla na garnituru. Šta se iznerviralo? Hajde. Pa nisam se iznervirala, bolela su me leđa. Nisam se iznervirala. Otišla sam da sednem. Nisam se uopšte iznervirala, otišla sam da sednem i kad sam sela odjednom, kad sam se vratila nazad, sam da kao šta ti je i smeje se. I onda posle ti Ermina nešto govori ono četiri i šapuće, onda Sandra odlazi za tebe šapuće i opet prave neku glupost. Foro. Jel? Pa eto. Zato što osjećam šta, ne znam šta su rekli, ali znam da nešto jeste, a ćutim. Umesto da skoči i kaže, šta pričaš? Razumeš, ne mogu, ja ne bolim uvo. To čekam, jebote, šta se... Pa ne znam, to će se udaram. Izvini. Znam da nešto opet se dešava, a nisam ni sa kim od njih tako bliska, a oni sve to rade u dogovoru. I štite se. Sve po meni. I onda sad Sandra zasuzila oči. I kao, evo, da od danas ti se kunam da neću da dam na tebe. Pa nema šta da daješ na mene kad... Indirektno sad ovom s druge strane, razumeš? Ovo je sad pokrenut tako. Da, znam. Ali vidit ćeš da nije samo samo. Vidit ćeš da nije samo samo. Ma šta pričaš? Kako misliš? Pa, zato što se drže. I sad im odgovara ono drugo. Zato ti je pitanje onako. Ime. Da sam, ja ne razumijem se da znam. Ime. Nije bilo pitanje za Stefana Karića, nego na kako ti je stiglo. Mislim da mi povezim se, ali... Gdje si, Rić? Aj! Da. Ja imam jaja, ako tebi bude treba. Pa da napravimo doručak. Aj, može moj to za doručak nešto. Sad ću malo par ćevapa i malo i... Ja ću isto nešto sad, jer moram. Hoćeš da vidiš? Pa hoću. Da ne povezuju? Da. Ne povezuju, nego prave... Mislim, verovatno tebi ne mogu da naprave. Zato što si već bio ovde u glavi, mislim. Znaš, ja tebe kad... U glavi, mislim, ne možu nikom da naprave ništa što ja ne želim. Što ja ne želim. Da. Valjda. Nije to da ti napravi, niko tebi ne pravi ovdje, verujem da? Ne mislim na one koji puštio klipove, mislim na ljude ovdje pričom, razumeš? Priče... Neko ti priča i onda ti to kao uđu u glavu. E, to sa mnom nije postignuto, pa se sad onda kaže, ja sam malo filovala, pa što nisi rekla kad sam se raspadala? Nego si puštala da verujem da je to tako napolje, da mi neće ni mama i tata biti na klipu, a ne on. Razumeš? I onda vremenom, ja sam toliko plakala.
Ko je unutra? Aj, tu sam. Zato te zvuk.